Da stvari ipak idu na bolje govori činjenica da smo snimajući sreli Dželjanu, učenicu 7. razreda. Ja imam dvoje deca, ali deca mi imam u domu, dvoje. Oni nisu ovde u porodici. Dosta bre Dželjani, u porodici, znaš. To mi je čerka operisana. Znaš? Pozdrav ljudi! Ona je operisana u bubre. Dosta bre! Dođite bre! Jo, sa njom ne mogu vidiš, pa je. Dželjana, imam 15 godina. Idem. Ko lepo pričaj, sine. Sele. Koji si razred, Dželjana? Kaži koji rade. 7. Što nisi krenula kad si imala 7 A godina? pošto je dostavila, imala je onaj, vidiš ovo što ti je. Virus. Virus. Sad pojavilo se virus ovo. Aj, mogu da vas pitam, jel vam nije hladno? Nije, nego ja sam, zašto malo bosa? Ću perem noge moje. Pere ona noge u baru. Imam, u baru perem. Jesi pošao u školu? Da, Koji si razred? 8. Da lažu. Drugi. Drugi razred. Treći.